I evo nas ponovo u studiju, gledajte tačno u 9, sa vama smo do 10 sati. Vreme je ponovo za goste kod nas ovog jutra, Đorđe Antonijević. Dobro jutro, Đorđe, dobro nam došao iz pokreta Čista Srbija. Tako? I Bogdan Ristić je sa nama, Udruženje Mladi. Dobro jutro, Bogdane, dobro nam došli. Hvala vam što ste ovog jutra sa nama i što ćete, eto, zapravo vi da najavite ono što nas sve zajedno očekuje 5. septembra. Iako do tada ima još dana, ovo je najava koja ide potpuno na vreme, a objasnit ćemo i zašto. Treće humanitarno takmičenje u brzom šutiranju trojke i trojke iz bloka biće održano u Kragujevcu, dakle 5. septembra od 13 sati u Hali Park. Treće, to je lepo što je treće. Lepo je što već imamo, da kažemo, svojevrsnu malu tradiciju koja, pretpostavljam, ima tendenciju da se nastavi. Šta se dešava, za koga se to dešava, u čijoj organizaciji? Da malo pojasnimo našem gledalcu. Mi smo 2013. bili posle Beograda prvi koji su organizovali to takmičenje u Srbiji i sada već treći put organizujemo, tako da se nadamo da će, pored toga što je uvek bio veliki odziv učesnika i različitih javnih ličnosti i svih ostalih koji treba da podrža taj događaj, sada biti i više donatora koji će pomoći da Kragujevac ne bude baš tako slab, da kažem, sa donacijama za ovaj projekat koji se odnosi na porodice sa više od 4 dece, bez kupatila. I ovaj projekat je namenjen njima, u širom Srbije, Republike Srpske i tako da je svoja da je pomoć potrebna. Tako da ja se nadam da će ovog puta više se pažnje obratiti na to i da zbog toga sada treba da najavimo. Na način na koji pričamo o tome kako su nam nadanja, stičem utisak da nismo baš bili sjajni u prethodnim sezonama. Iako smo mi stvarno iskontaktirali veliki broj firmi, ne postižemo baš da kontaktiramo sve, ali ipak dovoljen broj bio da se više firmi i više preduzetnika i tako dalje odazove tom našem pozivu. Na kraju mi medijski to propratimo uvek, tako da su svi uglavnom obavešteni o tom događaju. Iako smatram da je jasna kriza i sve što ide uz to, Kragujevac je uvek negde pri dnu te liste i zbog toga je bitno da u odnosu neke mnogo manje gradove, gde je sigurno još veća kriza, gde ima još manje firmi i preduzetnika, oni uspevaju da skupe mnogo više novca za porodice. Iako je ovo jedan stvarno događaj sportski koji ih tog dana okupi veliki broj mladih na jednom mestu, druženje, više sati i tako dalje, ali u suštini znamo zašto smo se okupili i zbog toga je bitno da sada već skrenemo pažnju na taj problem. Da, eto, zato krećemo nešto ranije, dakle u promociju samog događaja. Vi ste već juče krenuli sa pravom akcijom, da tako kažemo, do 5. septembra. Čista Srbija i Udruženje Mladi, dakle, će nastojati da poprave tu neku sliku koju je Kragujevac imao u prethodnim sezonama. Ovo je idealna prilika da pozovemo. Dakle, sve oni koji su raspoloženi da se pre samog takmičenja priključe, pojave i doniraju određena sredstva. Kako će praktično izgledati taj dan za one koji su radi da dođu? Evo, samo neka napomena pre nego što da dodam na sve ovo o čemu ste pričali. Dakle, s obzirom da novčana sredstva jesu zaista problem, mi pokušavamo da na različite načine pribavimo taj novac i da zaista Kragujevac bude jedan od onih gradova koji će na najbolji mogući način doprineti i pomoći te porodice. Tako da večeras u 21 u Domu omladine se održava koncert ili hip-hop žurka, dakle, lokalnih kragujevačkih bendova i još nekih strane. Udruženje Mladi koje postoji nepunih 6 meseci u Kragujevcu, dakle u okviru Nedelje mladih koja traje već nekih 5 dana i trajaće do sutra. Dakle, organizuje večeras u Domu omladine, hip-hop večer, cena ulaznice će biti 100 dinara i sva sredstva koja se budu prikupila na večerašnjoj manifestaciji biće dakle, preusmerena na račun trojke iz bloka i sve ovo čemu je Đorđe malo pre pričao. Eto, dakle, prateće manifestacije, sjajna ideja da se oplemeni čitav događaj i da se na kraju, što je i osnovna zamisao, prikupi što više sredstava. Učešće se plaća 200 dinara, je li tako? I dalje pozivamo ljudi da se prijave ili je sa tim delom završeno? Učešće je na tog dana, znači se obavlja. Znači ne moramo ništa unapred? Ne moramo unapred, mislim, samo ukoliko neki ljudi sa strane dolaze, možemo da posle pročitamo na koje broje telefona, možemo dobiti više informacija i tako dalje. Ali može slobodno da se donira i više od 200 dinara, nije zabranjeno. Bilo je ljudi koji su davali više, ali retko. I to je isto na događaju. Ja sam bio i na nekim drugim trojkama iz bloka, pošto ona država
širom Srbije i u Čikagu i tako nekim još mestima. I našim mestima. Da, našim. Tako da ljudi ostavljaju više novca. Negde je prijava i 300 dinara, 400 dinara, zavisi gde je kakva situacija. I u Beogradu ima više opština, svaka opština skoro ima svoju. Toliko iz Bloki i ostali gradovi. Tako da ja mislim da mi je zabranjeno da se da više od 200 dinara. Da, ovo je da kažemo neka cena koja je stavljena za početak aukcije. Dalje, naravno, stvar dobre volje, jasno uvijek i mogućnosti, ne zanemarujemo tu činjenicu, ali negdje smo i objasnili da verovatno ipak postoji prostora da taj novac koji se na kraju prikupi bude nešto veći nego što to bio slučaj do sada. Sredstva se uplaćuju na žiro račun, je li tako? Primalac je humanitarna organizacija Srbi za Srbe. Međutim, vi na kraju ipak znate gde su sredstva otišla, je li tako? Tako je. Ono što je zaista važno i što odlikuje organizaciju Srbi za Srbe jeste da su jako transparentni. Na njihovom sajtu u svakom trenutku svako može da vidi gde je bukvalno svaki dinar otišao. Za koju porodicu, za koju namenu, svrhu. Tako da ja ne znam da li u Srbiji postoji još neka organizacija koja toliko insistira na transparentnost i to je jako važno. Oni se čak trude da ukoliko postoje slučajevi u samom gradu u kome se održava akcija, da ta sredstva koja su, na primjer, prikupljena u Kragujevcu budu preusmerana za neku porodicu koja je u Kragujevcu ili okolini. Prethodnih godina mislim da nije bilo takvih konkretnih slučajeva u našem gradu. Međutim, mi ćemo naravno pričati s njima i u saradnji možda sa Crvenim krstom da nam oni predlaže, već smo imali neki kontakt s njima. Ukoliko postoje neka takva porodica, bilo bi lepo da i zašto da ne. Kragujevčani za Kragujevčane, da to bude ono i komšija i prijatelj ljudi, tako da to može da bude isto. Dobro, ovo je deo razgovora koji negdje moramo da ispričamo, zato što je to neretko vrlo važno ljudima koji su danas izgubili poverenje u brojne institucije, brojne udruženje, organizacije i onda možda negdje ova priča može malo dodatno da popularizuje trojku iz Bloka. Sa tom transparentnošću sigurno ćemo se lakše odlučiti da se prosto pojavimo tamo i ako ne učestvujemo, onda bar pomognemo na neki drugi način. Da, također, znači, svako može dođe na događaj ukoliko ne može da učestvuje iz raznih razloga, nije opšte bitno, može dođe događaj da posmatra i da donira novac na donatorsku kutiju, gde se na kraju to naravno sve prebroji i preda organizacije za Srbe, tako da to sve je transparentno, tako da narod može da vidi to kad dođe na taj događaj, kako to izgleda na licu mesta. Dobro, možemo da konstatujemo da je bar bilo nekog pomaka od prve do druge sezone i da je to negde možemo da očekujemo da će se nešto malo pomeriti u trećoj, a uz obećanje da ćemo i mi intenzivno promovisati ono što nas očekuje 5. septembra do 5. septembra u nadi da ćemo eto nekog motivisati da vam se priključi i da ta sredstva koje budu prikupljena ovog puta ipak budu nešto veće. Da, mislim, bilo je dosta učesnika u odnosu na gradove druge, bilo je više učesnika, ali opet manje sredstava, tako da se to potire onda na kraju kao da je bilo otprilike, kad se to sve uporedi, kao da kod nas bilo 20 učesnika, a ne preko 100, u odnosu na neke druge gradove, da je bilo možda manje učesnika, a više sredstava. A to je ipak u prvom planu. Iako, mislim, ljudi vole se takmičiti u šutiranju trojke, zbog toga je to atraktivan događaj za mlade i tako mlade ljude koji žele se takmičiti. Međutim, nije to uvek u prvom planu, ja bih skrenuo pažnju. Jer ove protekle dve godine ljudi mi nas pitaju, mogu ja drugi put da ponovim, bit ću bolji i tako. U suštini, isto treba da kažem, među toga, to je igra se prvo, svako šutira sa tri pozicije, znači 15 lopti, poslednja vredi 2 poena, a u finalu najboljih 10 šutira sa 5 pozicija, također, znači 25 šuteva i 2 poena vredi poslednji šut. Tada je vreme 60 sekundi, a 40 je u polufinalu, da kažem. Dobro, dakle, dobri smo takmičari, voljni takmičari, ali mogli bismo možda samo eto malo još da se potrudimo oko tog dela humanosti koji niko ne spori da postoji, ali ukoliko je učešće 200 dinara, da je svako možda od učesnika povećao tu cifru za još nekih 100-200 dinara, verovatno bi razlika bila bitno veća. Uz još jedan apel svima koji na neki drugi način mogu da se priključe, da pomognu. Da kažemo samo te neke brojeve i cifre koje smo ostavili za kraj, kako do lakših informacija, kome da se jave. Možete, znači sve informacije u vezi projekta Trojka iz Bloka mogu pronaći na sajtu trojkaizbloka.org.
Dobro, to je dakle najjednostavnije. Da, evo, tu imam te broj telefona koji sam vas kratio. 065 za one koji imaju možda jednostavnije. 234-85-11. Dakle, ukoliko radije pozivate nego što gledate i otvarate sajtove, ovo je još možda brži način da se prijavite i uključite u čitavu akciju. Vama mnogo hvala što ste u organizaciji ovako nečega i što se trudite da pomognete nekim ljudima kojima je pomoć potrebna. Naravno, mi ćemo eto i dalje informisati naše Kragujevčane na ovu temu. Želimo vam da manifestacija protekne na najbolji mogući način i da na kraju bude više sredstava. Hvala. Hvala još jednom.